Dobar dan, ja sam Nataša Miljković. Stvari danas dobro stoje za one koje imaju petak 13. srećan dan, a mi ostali, hajde da vidimo gde smo, šta smo. Dobro došli, evo današnjih tema. Kako će Šabačka gimnazija obeležiti 180. rođendan? Dualno obrazovanje u Srbiji i u susednoj Rumuniji. Napravili smo uporednu analizu. Vlasnik je najbogatijeg i najuzbudljivijeg života u Srbiji. Sa pijace je otišao u Hollywood i s kopački na crveni tepih. Glumac, producent, čuveni ugostitelj, fudbaler Den Tana, naš gost za pola sata. Zašto će nedeljna noć biti luda? U fokus grupi o novom show programu na RTS-u. Šabačka gimnazija jedna je od najstarijih u Srbiji. Ove godine, ove jeseni, obeležava 180. rođendan. Na koji će način i učenici, i profesori, i grad obeležiti ovaj značajan jubilej, to će nam reći i Vera Mitrović-Kulač. Zgrada Šabačke gimnazije građena je krajem 19. i početkom 20. veka. Od osnivanja od 1837. godine nastava je organizovana i u privatnim kućama, Jevremovom konaku, zgradi današnjeg Narodnog muzeja. Obeležavanje jubileja počelo je prošlog novembra nizom manifestacija, a već nekoliko meseci u dvorištu je i veliko gradilište. Šta se trenutno radi, šta je urađeno i da li će sve biti završeno do rođendana, reći će nam Marijana Isaković, direktorka Šabačke gimnazije. Ja se iskreno nadam da će svi radovi biti gotovi. Radi se velika rekonstrukcija naše sportske hale koja 30 godina nije obnavljana i aneks zgrade u kome se nalaze neki od naših najvažnijih kabineta, računarski, kabinet za srpski jezik, za likovnu kulturu. I radovi se privode kraju, mi vredno radimo, majstori su dobri, tako da se nadamo da će sve biti spremno za naš veliki jubilej koji ćemo proslaviti 8. novembra na Mitrovdan u zgradi Šabačkog pozorišta velikom priredbom pod nazivom Svi naši, koja će okupiti sve bivše učenike Šabačke gimnazije koji su postigli uspeh u nekoj od sfera kulture. Šabačka gimnazija se ponosi nekadašnjim i sadašnjim generacijama. Naravno, u holovima naše škole su reljefi naših portreta naših najpoznatijih učenika. Ja ću pomenuti samo neke. Opšte poznate Lazo Lazarevića, Stanislava Vinavera, Jovana Cvića, velikog Stojana Novakovića, ali naši sadašnji đaci i oni koji su nešto ranije završili školu takođe su vrhunski po svojim rezultatima u oblastima nauke, kulture i umetnosti. Deo ste velike svetske porodice u okviru projekta Zajedno u budućnost. Da, s ponosom smo ove godine potpisali sporazum sa gimnazijom iz Nižnjeg Novgoroda koji nas je uveo u porodicu najznačajnijih svetskih škola i mislim da Šabačka gimnazija s pravom spada u tu grupu. Hvala najlepše, a među đacima kojima se Šabačka gimnazija ponosi su i Maša Đurić i Anja Petrović. One će biti deo naše reprezentacije koje će Srbiju predstavljati na juniorskoj naučnoj olimpijadi. Maša, Šabačka gimnazija već 5 godina ima svoje predstavnike na ovom takmičenju. Prvenstveno mi je drago što sam i ja jedan predstavnik na jednom od najznačajnijih takmičenja za osnovce. Od 6 učenika iz Srbije, nas 2 smo iz Šabačke gimnazije, a 3 još iz matematičke. Da bi se plasirali na ovo takmičenje, morali smo da učimo biologiju, hemiju i fiziku i pripremali smo se celo leto, a morali smo takođe i unapred da naučimo gradivo prvog i drugog razreda srednje škole i nekih delova 3. i 4. Anja, kada putujete u Holandiju, kakva su očekivanja? U Holandiju putujemo od 3. do 12. decembra. To je jedno od najznačajnijih takmičenja za osnovce uzrasta do 15 godina, sada srednjoškolce, na kome će učestvovati preko 50 zemalja i preko 300 učenika iz cijelog svijeta. Pa vredno smo radili, celo leto smo imali pripreme, takođe za ovo se pripremamo od početka 8. razreda, jer prvenstveno smo se plasirali sa fizikom, a kasnije smo nadogradili to sa biologijom i hemijom. Dosta smo radili, nadamo se da će se rad isplatiti i to je to. Hvala najljepše, mnogo uspeha i na ovom takmičenju. Šabačka gimnazija danas ima oko 730 učenika, samo prošle godine. Oni su u Šabac doneli 40 nagrada sa republičkih takmičenja. Nataša? Hvala ti, Vera. U sledećem satu govorimo o Šabačkom oktobarskom salonu. Hvala ti. Tina Bilankov nam je stigla. Na redu su nam svetske teme, ovaj put nećemo o Kataloniji, je li tako? Nećemo malo, da pustimo malo da se odmori i da razmišljaju do ponedeljka
o tome da li su ili nisu proglasili nezavisnost. Pa dobro, zato što smo među vremenu dobili jednu vruću vest, a to je o Americi koja napušta UNESCO i Izrael odmah potom. I sad nam ti objasni zašto je to važno i kakve mogu da budu tu posljedice. Pa od 31. decembra Sjedinjene Američke Države će prestati da budu članica UNESCO, znači Organizacije Ujedinjenih nacija za obrazovanje, nauku i kulturu, čiji su sticajem okolnosti jedan od pokretača i osnivača 1945. godine. Zbog čega? U obrazloženju State Departmenta kaže se da je to zbog velikog dugovanja Amerike prema toj organizaciji, zbog toga što su UNESCO potrebne ključne i temeljne reforme i zbog, kako se navodi, pristrasnog inu, što je protumačeno kao anti-izraelski potez, znači i u Tel Avivu i u Vašingtonu. I Sjedinjene Američke Države su od tada prestale da finansiraju UNESCO. Taj dug se do sada nagomilao na nekih nešto više od pola milijarde dolara. Ako izađe iz UNESCO, ali moraju da plate dug? Pravo da ti kažem, mislim da verovatno računa Trump na to da neće morati to da učini. Srpska posla. Da. U svakom slučaju, zbog čega Trump to čini? To se tumači kao njegovo već najavljena nastavak njegove politike, onog latentnog izolacionizma. Odnosno, on nastoji da se povuče iz svih onih organizacija, pritom ima animozitet prema multilaterali i prema tim organizacijama, gde smatra da šta ćemo mi Amerikanci tu ako tu nemamo nikakav interes. Tako da UNESCO je za sada najlakša meta na tom putu, a pretpostavlja se da će povući kasnije i druge poteze, odnosno da će ta štednja biti u planu i kada je reč o članstvu u drugim agencijama Ujedinjenih nacija, ali i u NATO-u. Da, dobro, to smo savladali. E sad, u komšiluk idemo, izbori su u Austriji. Već u nedelju, parlamentarni izbori u Austriji. Ali ovo što je prethodilo u izborima, kako bi opisala, dakle, izbornu kampanju, na što je ličila? Kažu da je najprljavija medijska kampanja u novijoj istoriji Austrije. I to prljava kampanja vodi se, što je interesantno, upravo između koalicijonih partnera koji su u velikoj koaliciji, znači varnice lete između lidera dve vladajuće stranke. Između socijaldemokrata Kristijana Kerna, koga upravo vidimo ovde, i između aktualnog ministra spoljnih poslova Sebastijana Kurca, lidera Narodne partije. Sinoć je održana velika TV debata, a nedavno je održan baš duel između Kerna i Kurca i mediji kažu da je to bio duel mržnje, da su letele varnice na sve strane. Inače, crveno-crvena koalicija je još od 2013. godine na vlasti. Mislim, bilo je nesuglasica, međutim, nesuglasice su kulminirale tokom ovog leta, kada je zbog afere Zilberštajn. Tal Zilberštajn je izraelski medijski stručnjak. Ispostavilo se stručnjak za prljavu izbornu kampanju, koga su socijaldemokrate angažovali u ovoj izbornoj kampanji i ispostavilo se da je upravo on zaslužan ili kriv za kreiranje lažnih Facebook naloga sa antisemitskim i rasističkim sadržajem koji su imali nameru da diskredituju kandidata narodnjaka Sebastijana Kurca. I to je izbilo na videlo kada je u avgustu Zilberštajn uhapšen u Izraelu zbog pranja novca i pronevere. Međutim, to je pogoršalo odnose ne samo unutar koalicije, nego je uticalo i na opadanje popularnosti socijaldemokratske stranke. Znači, šta sad rejtinzi kažu? Oni su došli na nekih 22%, dok su narodnjaci se popeli na nekih 34%. Tako da, predviđa se da će pobedu ostvariti Sebastijan Kurz, ali dok se dvojica svađaju, treći će da profitira, a to su upravo ultradesničari, znači populisti, Slobodarska partija i njihov lider Heinz Christian Strache. Sećamo se svojevremeno i karizmatičnog Jerga Haidera, kakvu je popularnost isto imala stranka u njegovo vreme. Međutim, sada Slobodarska partija dostiže nekih 27% glasova. Tako da se očekuje da će, mislim, uspeh te partije bio je vidljiv i na predsedničkim izborima. Ja se očekivalo da će njihov kandidat proći na predsedničkim izborima prošle godine. Pa za to nije desilo, da. To se ipak nije dogodilo. Ali vidjet ćemo ovde, zanimljivo je da sam Kurz je na čelo svoje stranke došao tek sad ovog proleća. Kao mlad
ambiciozan političar koji je praktično svog prethodnika primorao na ostavku. On je u potpunosti tu stranku rasformirao i postavio je svoje uslove. I sad je to one man show. On je na neki način malo po principu copy-paste kopirao sve ono što mu je odgovaralo iz programa i Slobodarske partije i voli da priča ono što ljudi vole da čuju. Znači, sa tom anti-imigracionom jakom politikom upravo pogađa u centar raspoloženje birača. A ovdje ćemo da vidimo šta su jedan drugom rekli, Kern i Kurz, tokom TV duela i šta je posle o obojici rekao... U tom duelu mržnje. Jeste, u tom duelu mržnje i šta je na kraju rekao lider Slobodarske partije o njima dvojici, odnosno odnosima dve vladajuće partije. Mislim da bi bilo pošteno da kažete narodu kakvi su vam planovi posle izbora. Kopirali ste program Slobodarske partije. Umeđu vremenu, Tirkizna je postala nova plava boja. Svima je jasno. Budite iskreni i recite im to. Nemojte da obećavate med i mleko. Ako budem izabran, razgovarat ću sa svim partijama, ali ono što znam jeste da se iza kulisa vode ozbiljni razgovori između crvenih i plavih, socijaldemokrata i slobodarske partije. Oni razmatraju koaliciju čak i ako naša partija pobedi. Oni se uvijek ponašaju kao psi i mačke pre izbora, a posle se opet međusobno maze. Dobro, sve je ovo poznato nekako. A ko će da se mazi s kim? Šta ti misliš na kraju? Ko će da se mazi posle izbora? Kurz je, inače, kada je došao na čelo stranke, postavio kao uslov da raskid koalicije sa socijaldemokratama i pretpostavlja se da, mislim, nije mu stranu, ne odbacuje mogućnost koalicije sa Slobodarskom partijom. Takva koalicija već je bila na vlasti 2000. godine. On im postavlja samo jedan uslov, a to je da odustanu od ideje exita, odnosno Österajh, da ne izlazi iz Evropske unije. Dobro, bit će zanimljivo u komšiluku, a dobro, već je zanimljivo u Savetu Evrope. Da. Korupcija, kakav nam je raspad? Možemo samo da podsjetimo u stari gledalci. O kojima sam već do duše pričala u ovoj emisiji, ako gledalci nisu do sada čuli, sada su doživeli kulminaciju tokom ovog jesenjeg zasedanja parlamentarne skupštine. Pedro Agramunt, dosadašnji predsjednik parlamentarne skupštine Saveta Evrope, ovaj gospodin koga vidimo na ekranu sa leve strane, podneo je ostavku na tu funkciju pod brojnim pritiscima zbog korupcionaških afera, a izabrana je nova šefica parlamentarne skupštine, to je Kipranka Stella Kyriakides. Zašto je, šta Agramuntu su stavljali na teret? Njegova funkcija je bila na ledu praktično još od aprilskog zasedanja parlamentarne skupštine i to pre svega zbog toga što je otkriveno da je u ruskom aranžmanu i o ruskom trošku boravio u poseti Siriji, a da tu posetu uopšte nije prijavio organizaciji na čijem je čelu. Osim toga, priča se i o njegovoj umešanosti u aferu takozvani Caviar Gate, a to je afera u kojoj je otkriveno da je 2013. godine Azerbejdžan kupovinom glasova poslanika u Savetu Evrope pokušao da spreči i uspeo da spreči da bude usvojena rezolucija koja je bila vrlo nepovoljna inače po Azerbejdžan o stanju u azerbejdžanskim zatvorima i o političkim zatvorenicima. Znači, zašto takva užasna afera ima tako lepo ime? Da, zato što je Azerbejdžan poznat po kavijaru. Imaju stvarno najbolji kavijar na svetu i onda u novinarskim kuloarima se kavijar diplomatijom naziva ta vrsta diplomatije kada ako negde ne ide, podmažete malo kavijarom. A dobro, e sad kad smo stavili tu kavijar, šta ostaje onda od Saveta Evrope? Malo je to rasklimano, urušen ugled. Da, jeste, rasklimano je. Međutim, poslanici su na samom početku ovog zasedanja usvojili novi kodeks ponašanja poslanika. I sada će... Neće smeti da idu u Siriju. Neće smeti da idu, a da ne prijave. Znači, bit će sve mnogo transparentnije. Morat će da se obavežu da ne smeju da primaju nikakve nagrade, nadoknade za ono što rade. I bilo kakav sukob interesa morat će da prijave na samom početku zasedanja. Tako da će, eto, predstoji veliki posao Savetu Evrope da povrati ugled, a to je ipak najstarija panevropska organizacija, isto tako jedina organizacija gde svoj glas ima čak 800 miliona Evropljana. Idemo do Amerike. Tamo si nam izabrala priču o devojčicama koje sada mogu da postanu izviđači. Da.
Ali mogle su i do sada. Mogle su i do sada, ali su do sada mogle u organizaciji koja se zove Girl Scout, izviđačice. A sad mogu da idu u Boy. A sad mogu i da idu u Boy Scout, u izviđače. Znači, najpoznatija ta omladinska organizacija u Americi, izviđači, Boy Scout, je donela, kažu, istorijsku odluku koja u toj borbi za rodnu ravnopravnost u Americi predstavlja zaista istorijsku, da dozvoli učlanjenje i devojčicama u tu organizaciju. Board direktora, koji inače institucija stara 100 godina, jer Boy Scouts datiraju još iz 1910. godine, je doneo jednoglasnu odluku da sada i devojčice mogu da budu članice. Doduše, neke instance, neki delovi organizacije i dalje će im ostati nedostupni, ali će, što je njima jako važno, moći da steknu najviše zvanje među izviđačima, a to je Eagle Scout, orao izviđač. Kažu da je tu bilo dosta pritisaka roditelja, raznoraznih udruženja, ali interesantno da je ova odluka odmah naišla na lavinu negativnih komentara na društvenim mrežama koji su... Koji je najgori, na primjer? Da. Daj nam neki da završimo. Nećemo. Dobro, ali čekaj, ako sad devojčice mogu da idu u dečačke izviđača, mogu li onda i dečaci u devojačke? Pretpostavljam da će to biti sledeća odluka da dečaci idu u devojačke. Međutim, kažu da je ovo u suštini jedan marketinški potez zato što je opada članstvo u obe organizacije, i u Girl Scouts i u Boy Scouts, znači od 2013. kad je bilo nekih 2.600.000 članova, u 2017. 2.350.000, prema tome osipaju se poznati američki izviđači. Kad bismo mi u Srbiji pričali o američkim izviđačima. Dobro, najlepše ti hvala, vidimo se sledeće nedelje. Mi idemo do Rumunije. U nedostatku školovanih majstora, svaka druga kompanija u Rumuniji prinuđena je da zapošljava nekvalifikovane radnike. Tamošnja vlada problem pokušava da reši dualnim obrazovanjem u srednjim stručnim školama, ali ni to ne ide lako. Zahvaljujući projektu medijske posete Srbije Evropskoj uniji, naša ekipa posetila je Bukurešt i evo priče Ivan Keristovski. Dualni sistem u Rumuniji uveden je 2012. godine po austrijskom i nemačkom modelu. Bukureštanska srednja škola Kostin Kiritescu ima 50 učenika koji se školuju za administrativne radnike i komercijaliste. Hoću da radim odmah posle posla. To je razlog što sam ovde. Sviđa mi se škola. Volim da učim kroz rad. Poslednjih godina velika matura, koja je posle gimnazija obavezna, postala je veoma zahtevan i težak ispit. Dešava se da ga ne položi niko iz odeljenja, što znači da ne mogu da nastave školovanja ili da se zaposle. I pored toga, trogodišnje škole u kojima takvog ispita nema nisu njihov izbor. Trenutno je oko 2000 učenika u dualnom sistemu obrazovanja. Veliki problem nam je da privučemo decu i na roditeljima je odgovornost, jer najčešće žele da im deca budu menadžeri. Nedostaju nam automehaničari, mašinbravari, električari, komercijalisti. Stavove mladih objašnjava nam gimnazijalka Tijana Kornea, koja je rođena i živi u Rumuniji, a ima i srpske gene. Puno njih misle da neki posao im je kao sramota da obave taj posao ili takve stvari. Većina njih idu po drugim državama, u Nemačkoj, u Francuskoj, pa tamo iste takve poslove nađu, ali su plate recimo 2-3 puta veće. U dualnom sistemu učestvuju i domaće i strane kompanije. Austrija, koja ima viševekovnu tradiciju učenja kroz rad, i u Rumuniji je otvorila vrata svojih kompanija za praksu srednjoškolaca. Želimo da ih dobro obučimo za poslove prodavca. Učimo ih, pratimo, razvijamo njihove talente i kod nas ostaju. Plata je dobra, 500 evra neto. I dok uče, za praksu dobijaju naknadu od 80 evra mesečno. Naučio sam mnogo o klasifikaciji robe, komunikaciji sa kupcima, sviđa mi se sve. Želim da ostanem u ovoj firmi. Nadležni nizom mera pokušavaju da spreče odliv mladih u inostranstvo. Poslednje godine otvorili smo 200.000 radnih mesta, stimulišemo domaće kompanije koje zapošljavaju mlade. Iako se poveća broj učenika koji upisuju srednje stručne škole, pred nama je još veliki posao. U poslednjih 20 godina više od 2 miliona Rumuna emigriralo je u zapadnu Evropu, najviše Španiju, Italiju, Nemačku. U cilju promocije vrednosti rada u svojoj zemlji, kao i promene mentaliteta mladih Rumuna, nadležni su ovu 2017. godinu upravo proglasili godinom dualnog obrazovanja. Iz Bukurešta se selimo u Srbiju i Beograd. Ovo je slika iz kompanije JAT Tehnika, gde smo na praksi zatekli đake Vazduhoplovne akademije. Za upis u tu školu i ove godine bila je velika konkurencija. 7 učenika u trci za jedno mesto. Mnogo mi znači da mogu uz majstore da
radim, da vidim posao kojim ću se baviti. Nekako potvrđujem ono što smo učili u školi. Želela sam da dođem ovde da naučim mnogo više o avionima. JAT Tehnika ulaskom u projekat dualnog obrazovanja ubrzala je put do gotovog majstora. Do sada su zaposlili više od 30 bivših đaka na praksi. Praktično po završetku škole mi možemo da računavamo na ljude koji već posjeduju te neke osnovne stručne kompetencije za rad direktno na predmetu rada, što znači da ne bi kao i do sada morali da uložimo još narednih godinu ili dve godine da ih dovedemo na nivo, da kažem, mehaničara na koje možemo da računamo. Praksa je rezultat sporazuma između Ministarstva prosvete, Privredne komore i kompanija. Do sada sve sjajno funkcioniše, roditelji, deca, kompanije su zadovoljne i nadam se da će ovaj projekat dalje davati ovako dobre rezultate. Nadležni kažu da je interesovanje za srednje škole sa dualnim obrazovanjem iznad očekivanog. Od 1800 mesta za 9 obrazovnih profila, 1500 je bilo popunjeno u prvom upisnom krugu. I naši učenici će imati novčanu nadoknadu od kompanija. Kompanije mogu da na neki način stimulišu mlade ljude i da ih motivišu da pokažu što bolje rezultate. 70% od minimalne cene rada po satu, ali usklađeno naravno sa nastavnim planom i programom. Nakon srednje škole sa dualnim obrazovanjem svaki učenik može da nastavi školovanje, kažu nadležni, uz poruku da znanje stečeno u praksi može samo da bude vetar u leđa u daljem napredovanju u karijeri. Kako da negujemo kožu tokom trudnoće, da li u tom periodu smemo da uklonimo mladeže, šta ako se pojavi herpes ili kondilomi, ovo su samo neka pitanja koja buduće mame postavljaju dermatolozima. Naša doktorka Ivana Božović ima odgovor, sledi Na zdravlje. Štiti nas od različitih mikroorganizama, a ima važnu ulogu u regulisanju naše telesne temperature. Zahvaljujući njoj, osjećamo bol, toplotu, hladnoću. Sa površinom od oko 2 kvadratna metra, koža je naš najveći organ. Koža nas štiti, zato je važno da i mi nju štitimo. Naročito u trudnoći. Jedan od najvećih problema s kojima se trudnice susreću jeste da spreče pojavu strija i stanjenja kože i tako dalje. Mnoge se razne lokalne kreme stavljaju da bi to smanjile, predupredile i poboljšale izgled kože posle trudnoće. Znači, ono što mogu da kažem, za što imamo podatke, što je u trudnoći bezbedno da se koristi, to su preparati sa glikolnom kiselinom. Znači, sve vrste hemijskih pilinga koje sadrže glikolnu kiselinu, kremovi s glikolnom kiselinom su u trudnoći bezbedni. Pojedine promene na koži ne smemo ignorisati, naročito one koji koži menjaju oblik, boju i veličinu. Pogrešno je da čekate kraj trudnoće. Čim primetite promenu, idite kod dermatologa. Samo tako ćete sačuvati svoje zdravlje i zdravlje deteta. U bilo kom mesecu trudnoće možemo da uradimo biopsiju kože, možemo da uradimo biopsiju tumora ili da ga izvadimo. Drugo, ako je nešto počelo kao tipični mladež na početku trudnoće, ona može da postane melanom na kraju trudnoće. Jer u trudnoći zbog imunosupresije svi tumori strašno brzo napreduju. Zbog stida i srama trudnice nagovore nikada imaju herpes ili kondilome. I to je pogrešno. Vaš lekar mora da zna sve šta vas muči, kako bi vam dao pravi savet. Ako pacijentkinja ima već infekciju herpesom genitalisom pre trudnoće, ona obično imunizuje, ima veliki titar antitela i to nema opasnosti za plod, osim u slučaju da se nalazi aktivni herpes u momentu porođaja. U tom slučaju potrebno se naradi da se uradi porođaj cesarskim rezom. Kondilome treba lečiti tokom trudnoće. Možemo da ih lečimo kriohirurgijom, znači smrzavanje. Nijedna druga terapija ne treba da se radi ni podofilinom i drugim hemijskim supstancama, jer su one toksične, mogu da se apsorbuju u cirkulaciju i dođu do ploda. Recept klinike Na zdravlje. Negujte kožu tokom trudnoće. Posmatrajte svoju kožu. Svaku promenu na koži prijavite svom lekaru. Ne čekajte kraj trudnoće. On ima 3 pasoša sa 3 različite godine rođenja, to znamo. Znamo da je na filmu poginuo 48 puta. Jedan je od dvojice Srba koji imaju pravo na dodeli Oscara, zapravo je fudbaler i sve to znamo. Jedan je od najneverovatnijih ljudi ove planete. Den Tana, naš je gost, a moje poštovanje pre svega ide koleginici Jeleni, koja je uspela da jedan život za koji su adekvatnije desetine knjiga, dakle da takav jedan život smesti u minuti 40 sekundi.
Srbin koji odlučuje o Oskaru, čovjek koji je osnovao prvu profesionalnu fudbalsku ligu u Americi, ali i nesuđeni nasljednik Rajka Mitića. Život Dentane ne bi stao u nekoliko desetina knjiga. Fudbaler, glumac, producent, ugostitelj. Rođen je kao Dobrivoje Tanasijević u Čibutkovici kod Lazarevca 1935. godine. Bio je kapiten prve generacije omladinskog tima Crvene zvezde. Ubrzo je postao i član Bokelja iz Kotora, a 1952. godine karijeru nastavlja u Anderlehtu. Nastupao je i u Hanoveru, odakle odlazi u Ameriku. U 20. godinama fudbalu je rekao zbogom, baš u vreme kada je u Los Angelesu upisao dramsku školu i dobio prvu ulogu u filmu Neprijatelj ispod mora. Svoja filmska iskustva iskoristio je kasnije u producentskom poslu, a 4 njegova filma stigla su do Kana. Član je i Američke akademije za filmsku umetnost i nauku od 1999. godine, a osnovao je i svoju filmsku kompaniju. Vlasnik je i prestižnog restorana koji nosi njegovo ime, a drugovao je sa najpoznatijim holivudskim imenima. 2 puta se ženio i otac je 2 ćerke, Gabriele i Katarine. Živi na relaciji Beograd-London-Los Angeles. Njegov moto je "Zvezde je život, a ostalo su sitnice." Dobar dan, dobro nam došli. Hvala. Nemoguće je u minuti 40 staviti ovakav život, ali evo imamo i novu stvar jednu. Upravo ste mi rekli da je vaša ćerka postala član Američke akademije. Jes, pre 2 meseca, tako da sad imamo i Srbina i Srpinju dobro. U akademiji. I ovo će biti njena prva godina da će imati pravo glas. E, sljedeći put kad budete dolazili u emisiju, imam drugu najavu, dakle, mogu da je promenim. Sa čovekom poput vas je moguće pričati o svemu, a imam strah da vas pitam ono što su vas moje kolege 1000 puta pitale, da ponavljamo neke priče, tako da sam ja odabrala, mučila sam se kako da krenemo ovaj razgovor, pa da, ajde da mi danas pričamo o ljubavi. Jel može? Može, može. Dakle, o fudbalu. Da krećemo od fudbala, o raznim. Ali da krenemo od fudbala, jer evo, sad smo dobili tu kartu za Rusiju, idemo na svjetsko prvenstvo. Šta vi kažete? Pa ja mislim da je fantastično da je Muslin, Slavo Muslin, koji je pre 2 godine uzeo reprezentaciju, sa igračima koji su imali pre toga 6 saveznih trenera i nisu uspjeli da se kvalifikuju ni u 2 evropska prvenstva i 1 svjetsko prvenstvo. On je sa tim istim igračima uspio da se kvalifikuje. Mislite da je to njegova najveća zasluga? Da je to najviše njegove zasluge? Ja mislim u svakom poslu onaj koji je glavni, koji vodi posao, to je njegova zasluga ili krivica ako ne uspe. Ali ovo je veliki uspeh, pošto je on uspio sa istim igračima da uradi nešto što 6 trenera, 5 Srba i 1 Holanđanin nisu uspeli. A imate li informacije hoće li on ostati do Rusije? S obzirom da je uzeo prvo mesto i da smo se kvalifikovali, većina ljudi u fudbalu smatra da on ne treba da ostane. Da ne. Pa to smo mi, znate. To smo mi. Nažalost, u Srbiji ovdje kad neko uspe nešto, odmah ga treba smeniti. I to je naša tragedija, što nemamo taj kontinuitet. U Nemačkoj savez je tamo već 12 godina. Možda, da bi uspio u životu, nema veze o čemu se radi, fudbal, film, ugostiteljstvo, ti možda imaš jedan kontinuitet i da poštuješ radnike. Ne može neko da bude šef, da počne kao šef, on mora da počne kao... Polako. Polako dole. Ja čujem ovdje u Srbiji stalno, mladi ljudi kaže, ja neću da radim za 300 evra mesečno, ja hoću da imam 1000 evra. Ovo treba znaju jednu stvar, ja kad sam došao u Ameriku, moj prvi posao je bio da perem suđe za dolar na sat. U istoj toj pizzeriji, posle 2 nedelje, ponudili su mi, radio sam samo nedelju dana, naravno bio sam zamjenik sudopere, posle par nedelja ponudili su mi da učim da pravim picu. I dali su mi 2 dolara na sat. A posle mjesec, 2 dana, ponudili su da budem pomoćnik kelnera, gde sam zarađivao 3 dolara na sat. To znači, moraš da počneš nekto. Ne možeš ti da, ako ne igraš u ekipi od 11 igrača u fudbalu, ti ne možeš da se proslaviš. Moraš da si u ekipi.
Dakle, vi mislite da Musli neće ostati u ekipi kako stvari stoje? Ja mislim da će Musli ostati. Aha. Ali samo ja kažem, ljudi u fudbalu kako razmišljaju? To je neverovatno. A to je naše, znate, to je neka ljubomora, zavidnost. Sad oni kažu mogu je svako. Pa zašto ovi šest nisu uspjeli danas odvedu? Ja sam imao priliku da razgovaram i sa Tadićem i sa Matićem koji su u Engleskoj, pošto ja sam u Londonu isto. I mogu da kažem, to je bilo prije 3-4 mjeseca, pred sezonu ovu. I jedan i drugi su rekli meni privatno, hvala Bogu da je došao čovjek koga poštujemo, koji zna o fudbalu i koji zna kako da se ponaša sa igračima. Pa da, to im je bilo potrebno. I to on je izvukao od njih maksimum. I bili ste, evo i u Beču ste bili prošle nedelje. Jeste. Vidjeli ste tu atmosferu u timu i... Slušajte, mi smo pobedili Irsku. U Irsku, da. Sa 1-0. Irska nije izgubila kod kuće u posljednjih 12 godina. Tukla i Španiju, i Nemačku, i sve druge reprezentacije. Uh-huh. Ali to... naravno, pošto smo pobedili Irsku, bio je malo pad, malo strah, malo ubeđenje. Znate, mi smo najbolji kad nam je najteže. A ovo su bile teške kvalifikacije. Ali vi ste znali da ćemo da pobedimo. Ja sam vam rekla, eto, mirno, konačno smo mirno spavali. I ste rekli, ja sam svaku noć mirno spavao, znao sam da ćemo da pobedimo. Da vam kažem jednu stvar. Kad je predsjednik Kokeza, koji je sad predsjednik, on nije bio ni predsjednik, imali smo jedan ručak i on mi je rekao da se kandiduje za predsjednika Fudbalskog saveza i morat će da dovede trenera. Uh-huh. I on je pitao mene, koga bi ti doveo? Ja sam rekao, pa ja bi doveo Muslina. Pitao, hoćeš našeg ili stranog trenera? Kaže, našeg. Rekao, ja bi doveo Muslina. On kaže, nevjerovatno, ja se slažem s tom, ako postanem predsjednik, ja ću doveo Muslina. Kad je postao predsjednik, doveo Muslina, a ja sam mu dao reč, ako dovedeš Muslina, doći ću na svaku utakmicu koju vi igrate, pošto u posljednji 4-5 godina nisam išao na utakmice reprezentacije, pošto nisam voleo koga su stavili za trenere i nisam smatrao da ćemo imati uspjeh. Dakle, sad ste bili sigurni. A jel ste optimista za Rusiju? Jesam optimista, a naravno, mi imamo 9 mjeseci iz ove ekipe koja se kvalifikovala. On će morati da napravi neki rez, to je njegova stvar. Znate, ne možete vi da vodite ljude koji su se kvalifikovali, pošto za godinu, za 9 mjeseci, oni su 9 mjeseci stariji, neki će biti povređeni. Morat će da napravi neke promjene i tu se neće niko složiti o promjenama ako ne uspemo. A i ako uspemo, ovi koji kritikuju stalno će kazati moglo smo bolje. Da li je to samo naš fenomen da imamo mladu reprezentaciju koja osvaja svet, a da kada nam je reprezentacija sad se plasirala da ide na svjetsko prvenstvo, to shvatamo kao ogromnu pobedu. Slušaj, mi to treba da slavimo. Vidimo ova nova vlada, šta oni imaju, 100 dana? 100 dana. Pa u tih 100 dana ova vlada, voljeli bi, ne voljeli ovu vladu, mi smo uzeli srebrnu medalju u košarci, devojke su uzeli zlatnu medalju u odbojci. Pa to ima veze sa vladom? Zvezda i Partizan, pa da, slušaj ti. Mora da imaš i sreće. A kad vlada sreće, mora da imaš i sreće. A ova vlada zaista ima sreće što se tiče sporta. A daj Bože da i ekonomija pođe na put u kojem je sport uradio. Znači, mirakl je šta smo mi uradili u posljednjih 100 dana u sportu. Dobro, Zvezda i Partizan su u Evropi, jel? Pa jesu, nego se ovome zanima mi, kakve veze ima sa vladom. Kažete meni jedna zemlja koja možda se hvali da je u posljednji 3 mjeseca uradila. Ne znam sad oko toga mnogo, ali znam da Zvezda igra sa Arsenalom uskoro, to je sljedeće nedjelje. Hoćete ići i na te utakmice? Naravno, ja sam jučer dobio poziv od Arsenala. Od Arsenala se dobili? Jes, dobio sam poziv. A od Zvezde? Pa od Zvezde, dobio sam i od Zvezde posle Arsenala. A prvo si Arsenal? Prvo Arsenal, jasno. Arsenal mi je poslao poziv na utakmicu i koliko mi karata treba. Pošto je protokol u Engleskoj nedelji dana pred utakmicu, ti koji želiš da dođu na utakmicu pozoveš. A mi nemamo protokola ovdje. Mi posljednji minut. Ne zna se ko sedi, ko dolazi, ko ne dolazi. Ali oni hoće, s obzirom da sam ja 87. godine zamalo postao potpredsjednik Arsenala, oni su mi nudili taj položaj.
Međutim, ja sam imao klub Brentford u Londonu i nisam mogao da ostavim klub. Imao sam investiciju u tom klubu i dobro što ga nisam ostavio, a možda bi bolje prošlo da sam otišao sa. Ali evo vidite, tako ste za malo postali potpredsjednik, a ovdje ste bili predsjednik. Ja ovdje sam bio predsjednik Zvezde. U redu, mene je čast što sam bio. Ja rađu da mene, ja se bolje osjećam što sam bio predsjednik Zvezde nego da sam bio predsjednik Arsenala. To verujem, zato što je Zvezda života. Tu sam počeo, to je moje detinjstvo, to je moja prva ljubav. Da. Imali ste, da se vratimo sad na taj jedan period i dalje, dakle o ljubavi govorimo i o Zvezdi, ali vi ste kao taj dečak pre nego što ste ušli u fudbal pisali u onom pismu sebi, pisali ste Bati, je li vam to bio nadimak? Bati, da. Eto, malom Bati ste pisali da ste radili dva posla pre škole, uz školu. Ste radili na pijaci i prodavali ste bioskopske karte. Jeste li vi to morali tako? Jel to bila, ste bili siromašni pa ste morali ili je... Svi smo bili siromašni u to doba. Posle rata smo svi bili siromašni. Da, dobro ste. Da nije bilo UNRWA iz Amerike koja nam slala one pakete, mi bi, mnogi od nas bi ostali gladni, onaj Maršalov plan, jel da? A dok spominješ to, ja sam imao prijatelja koji mi je prijatelj do današnje dana i najbolji prijatelj Perica Radenković, koga smo zvali Perica Amerikanac, pošto on ima oca i majku u Americi koji su mu slali pakete, a mi smo zavisili od paketa od američke vlade. I onda ste vi otišli sa 17 godina u Ameriku? Ja sam otišao, ne, ja sam u Ameriku stigao u 21. godine. A u 21. Ja sam otišao u 18. godini za Belgiju. Ponovo Perica Radenković, ovaj moj prijatelj koji je postao u jedno vreme najbolji golman na svetu kad je branio u Nemačkoj za Munich 68. Mi smo bili, Zvezda je pokušala da napravi pionirski polujuniorski tim, a to nije bio organizovan, je bio neke, mislim, čeka mitke. I bilo je nas oko 20-30 tamo, dva čoveka koje je škartirao iz te ekipe, bio je Perica i ja. Hvala Bogu što nas je škartirao, pošto u životu ne bi uspjeli kao što smo uspjeli da smo sledi sa čekami. To mi je promenilo. Ajde onda da se vratimo i na tu ljubav. Kad su vas pitali šta više volite, film, fudbal ili ugostiteljstvo, šta vam je najveća ljubav, vaš odgovor je bio, moja najveća ljubav je prijateljstvo. I upravo sa Pericom ceo život ste ostali prijatelji. Kažete, preživjeli smo naših pet brakova, to prijateljstvo. Jeste, i bili smo u kontaktu. Naravno, nismo bili stalno u kontaktu, ali interesantno, ja sam otišao u Belgiju pa Nemačku, a Perica je posle nekoliko godina otišao u Nemačku i ostao u Nemačku celo vreme. Pa kako ste čuli? Evo mi danas uz mobilne telefone i u sve pa se gubimo. A kako ste vi opstali? Nije bilo telefona. Onda smo išli na poštu pa smo sa pošte zvali. I nije nam falila komunikacija. Ali interesantno, ja otvaram noćni klub, pa restoran, pa bavim se filmom. Perica umeđu vremenu kupuje hotel, otvara neki noćni klub, peva, postane pevač i te stvari. To znači ja stvaram karijeru u Hollywoodu, a Perica stvara karijeru u Minhenu. Tako da, naš život je zaista jedan nevjerovatan život. I Perica i moj. Ali znate što je važna stvar? Važna je stvar u životu da gdje god smo bili, Perica i ja, može da se vratimo i niko ne može da kaže da smo uradili nešto loše. Uradili smo samo dobro za te zemlje gdje smo živjeli i da smo uradili. I sad ste u Beogradu, danas je petak, svakog petka već decenijama Madera, idete na pasulj danas. Perica me čeka u jedan sat. Čeka vas u jedan sat. Ako mi se svidio što sam rekao na televiziji. Ako se naljuti, možda neće biti to. Ako smo negde pogrešili, imamo još 10 minuta za šansu da popravimo, da se vratimo na to. Zanima me kako se postaje, u kojoj se škola završava da bi čovek postao dentana, da bi gospodario životom na način... Škola počinje od detinjstva. Majka. Majka je moja najveći učitelj. Čemu vas je ona naučila? Pa ona me naučila da nije sramota raditi, da ne treba lagati, da treba voleti i da treba opraštati. A tata me zamolio da se nikad u životu ne bavim politikom, što mi je bio najbolji savjet. Mada sam jedno vreme kratko se bavio politikom u Americi, kad je Kennedy išao za predsjednika, išao sam po srpskim crkvama da dobijem glasove i tu sam bio najneumiljeniji Srbin u to vreme u Kaliforniji, pošto su oni rekli nećemo mi da glasamo za katolike. To su vam rekli. Međutim, Kennedy je pobedio.
Rekli ste da ste najponosniji na to što nikad niste ušli evo u politiku, to je znači zbog očevog saveta i u kriminal. I kriminal. A bili ste blizu? Pa bio sam zaokružen i politikom i kriminalom, specijalno na početku života, a i kasnije. Bio sam oko njih, ali poznao sam puno njih, ali nikad nisam teo. Ušao to. Je li tačno da vam je Tito rekao, pa ja bi pobegao da sam bio na tvojom mestu? Ja, to je bilo 71. kada je Tito bio u posetu Americi. I onda je želeo da dođe u Hollywood. On je voleo filmsku industriju puno. Ja sam rekao Lou Wassermanu, koji je bio bog u Hollywoodu u to vreme, da ja ne mogu da idem, pošto sam ja pobegao. Kaže, ne, ti ne ideš kao Jugosloven. Ideš kao Jugosloven, ali ti ideš kao Jugosloven. Nixon je ponosan sa Jugoslovenima koji su uspjeli u Americi i on želi da se hvali pred Titom, evo viš kako su Jugosloveni došli i uspjeli su. I kad sam se rukovao sa Titom, naravno kad sam se rukovao sa Titom, on je kazao, vidi, do you like to speak English or Serbo-Croatian? Ja sam rekao, whatever is your pleasure, što god vi želite. Znaš što je on? On kaže, čuje to i on kaže, Serbo-Croatian. I počeli smo na srpsko-hrvatskom i on je bio šokiran, iznenađen da ja govorim dobro srpsko-hrvatski. On kaže, gdje si ti naučio srpsko-hrvatski, pošto mi ime bilo Dan Tano u to vreme, nije bilo Tano Sjeć. Pa rekao ja, u Beogradu. U Beogradu? Pa kažem ja. Pa rekao, ja sam otišao iz Beograda 52. A on kaže, pobegu. Sad ne mogu da lažem. Ja kažem, pobegu. Pa pobegu. On me zagrlo i kaže, i ja bi da sam bio na tom mjestu. Kasnije sam ja razgovarao s njim i sa njegovom delegacijom. Htjeli su da znaju malo više o meni. I onda su mi rekli, jel imaš jugoslovenski pasoš? Rekao, nemam, nikad nisam u jugoslovenski pasoš. Da konzul u San Francisco da naređenje nam izdaje jugoslovenski pasoš. Mislim, imam američki pasoš, tako od tog da posjeti Titove posjeti. To je bio drugi pasoš koji ste dobili? To je bio drugi. Američki, ali imate tri neka, tri sa tri različite. I nemački, kad sam napustio nemački. Sa tri. Ali tad ste vi pobegli, ali evo je i ovo je nekakvo vreme kada se beži, kada mnogi odlaze. I šta biste rekli sad nekim mladima koji odlaze i baš u Ameriku idu? Je li to tako lako? Jer kad se gleda vaš život, sve imamo osjećaj da je lako bilo. Slušajte, bilo je lakše u to vreme. Pošto Amerika je... Ja sam bio srećan da sam otišao u Ameriku 50-ti, 60-ti, 70-ti, kad je Amerika zaista cvetala. Druga je situacija danas. A danas? Pa, slušajte, danas je prvo... Danas je veoma lako putovati, imamo avioni, jer kad smo otišli u Ameriku, mi smo išli brodovima. Danas narod menja se, pa i kod nas ovdje, mi imamo samo koliko ovih izbjeglica sad u Srbiji iz zemalja, jel da? Tako da i Amerika se pomešala i došlo je puno ljudi iz Koreje, iz Japana, iz Kine, došlo je puno ljudi iz Južne Amerike. Drugo, nije Amerika ono što je bila kad sam ja bio tamo. Teže. Rekli ste kad ste napisali pismo sebi, napisali ste nam ovako. Bati, mali bato, pre 20. otići ćeš u svet. Pre 30. imat ćeš svoj restoran. Pre 40. spasavat ćemo fudbal. Pre 50. imat ćeš 3 filma u Kanu. Pre 60. zvezda će biti prvak sveta i Evrope. A pre 80. žurit ćeš na pasolju u Maderu, jel tako, sa prijateljem. Da vas pitam. Šta će biti pre 90. Šta vidite tu? Pa ja bih želeo pre 90. da ljudi koji rade, da minimalna zarada Srbina u Srbiji budne na moj 90. rođendan 900 evra ili 900 dolara mesečno ili 900 funti. 900 funti do... Jedna od ti... To je brzo. Pa nije, ja imam 5 godine još. Da, pa to je brzo. 6 godina dok sam 90. Biću srećna ako doživim 90. godinu, a da Srbi zarađuju to. Da li postoji nešto u vašem životu što ste želi da uradite, a još niste? Osim, ovo nije doba. Verujte da sam toliko sanjao i toliko uspeo da ne želim više da sanjam, pošto nemam energije da uspem ponovno u nečem novom. Stalno vas pitaju šta ćete sad da radite, a vi kažete ja sad u životu... Ja sad uživam da trošim ono što sam zaradio i uspeo da zaradim. Hvala i fudbalu, i ugostiteljstvu, i filmu. U čemu ste najviše zaradili? Pa najviše sam zaradio u ugostiteljstvu, pa fudbalu, pa filmu.
Ugostiteljstvo, dobro. Je li tačno da su vam tražili za vaše ime u jednoj seriji američkoj, tražili su da im ustupite ime i da ste dobijali... Jeste. Bila je 70. Bila je strašno popularna serija koja se zvala Vegas. I pisac koji je pisao seriju zamolio me o njemu karakter koji se zvao Dan. Kaže, jel mogu da ga zovem Dan Tana? I ja sam rekao, po redu, bio bušterek u restoranu. I izađe to serija, postane najpopularnija serija. A prvo su snimili film, pa onda od filma postala serija. I ja sam rekao, ne treba meni ništa. Međutim, onda su mi ponudili 500 dolara nedeljno od te serije. To je bilo nekako u Vegasu, detektiv. Samo zato što su vaše ime uzeli. Jeste. I ja sam rekao, dajte to dobrovoljnih svrha. A to je bila velika suma na kraju? Pa jeste, bilo je blizu pola miliona. Pola miliona. Ali interesantno, ova organizacija u Los Angelesu, pošto je prestala serija da radi, sljedeće godine me zovu, kaže, zašto si prestao da im daješ par? A nema više. Nema serije. Dakle, pola miliona evra ste dobili samo zato što su vam junaci serije uzeli ime. To je sjajno i znam da to nije bio prvi put da novac dajete u humanitarne svrhe i tokom rata i dan danas. I najlepše vam hvala što ste bili gost ove emisije. Još nešto ste u onom pismu sebi nekoliko puta rekli. To je divno kad čovjek može to sebi da kaže. Nekoliko puta ste rekli bravo Bato. Pa ja sam kažem bravo Gabriela i Katarina. To su moje čije. E pa tako. Hvala vam najljepše. Kompanija Samsung nastavlja gde je stala prošle godine kada su u pitanju Note serije pametnih telefona, dugo očekivana Note 8, unapređena verzija prethodnog modela. Nedavno je predstavljen korisnicima u Srbiji, a kolege iz e-stvari su ga testirali. Galaxy Note 8 ostaje u okvirima poznatog dizajna na koji smo navikli od Samsunga u posljednjih nekoliko godina. Staklo ispunjava čitavu prednju i zadnju stranu, a okolo je metalni okvir koji drži sve zajedno. Prvu razliku koju primećujemo u odnosu na prošlogodišnji Note 7, to jest aktuelniji Galaxy S8, je zaobljenije telo, a samim tim ivice telefona su manje oštre, dajući ovom telefonu moderniji edge izgled. Druga glavna promjena kozmetičkog dizajna je da je kućište fotoaparata na poleđini crna umjesto da se boja podudara sa bojom tela telefona. Ako izaberete model crne boje, to može izgledati veoma cool, ali ako je neka druga boja u pitanju, može izgledati neprivlačno. Također, promjena u odnosu na prethodnika jeste veći ekran, odnosno najveći ekran koji je Samsung ugradio u svoju Note seriju smartfonova. Veličina ekrana je dakle 6,3 inča. Koristi Samsung Super AMOLED tehnologiju koja donosi sve tipične karakteristike viđene na prethodnim telefonima, kao što su živopisne boje, visok kontrast i izraženija crna. Sa rezolucijom od 2960x1440 ili 3K QHD+, to je neverovatno oštro, ali kako bi uživali u prikazu u punom sjaju, morat ćete da promenite rezoluciju ekrana u podešavanjima, pošto je telefon po defaultu na 1080p, baš kao i Galaxy S8. Na polju performansi tu je Snapdragon 835 sa dodatnih 6 GB RAM-a. Svakodnevne radnje kao što su prolazak kroz menije, pregledanje weba i skakanje iz aplikacije u aplikaciju su prilično glatke, a Snapdragon 835 se dobro pokazao na težim zadacima kao što je igranje vrhunskih igara. Također tu je i slot za microSD karticu za dodatnu memoriju. Što se tiče senzora za otisak prsta, veličina mu je povećena, što sa jedne strane olakšava nalaženje, ali sa druge strane pozicioniranje između kamera pozadi, što lako može dovesti do greške. Kamera Galaxy Note 8 uređaja koristi širokougaoni telefoto objektiv, a podešavanje je slično kao kod modela iPhone 7 Plus ili OnePlus 5. Sekundarni telefoto objektiv omogućava Note 8 da postigne 2K optički zoom. Tu su i Dual Capture i Live Focus opcije koje vam dozvoljavaju da namestite zamagljenost pozadine pre nego što uslikate vašu fotografiju. Kao i kod prethodnika, i ovdje je Bixby lični asistent. Kada pričamo o Note-u, moramo pomenuti i S Pen, trademark ove serije. Ovoga puta S Pen je unapređen tako da, na primjer, napisanu poruku u beleškama možete pretvoriti u animirani GIF pomoću aplikacije Live Message.
Za ljubitelje S Pena, Samsung je omogućio skidanje hiljade preseta za boju olovke ili način pisanja. Nažalost, u Samsungu su se opredelili da S Pen više razviju na račun mlađih korisnika kojima pomenute opcije više koriste, umjesto da se posvete korisnicima koji bi ovaj smartfon koristili u poslovne svrhe. Galaxy Note 8 je modern, brz i zabavan telefon, sve što se danas traži od jednog smartfona. Ipak, ono što je nedostatak u celoj ovoj priči je cena, koja je, po mnogim mišljenjima, prevelika u odnosu na što model zapravo nudi. Možete slobodno da nas komentarišete, dajte nam neki predlog, čekamo na Twitteru, čekamo i u inboxu, naša adresa je takostojestvari@rts.rs. Ulazimo sada u drugi sat emisije, budite sa nama, evo novih tema. Šta sve mogu da vide posetioci Šabačkog oktobarskog salona? Šta je novo na sajmu knjiga u Frankfurtu? Del Arno Band sutra u Božidarcu. Jovan Matić stiže za 10 minuta u naš studio. Nemanja Radulović svira Čajkovskog. Premijerno emitujemo njegov novi spot. Luda noć od nedelje na RTS-u. Kile, Marija i Dragana u Fokus grupi otkrivaju kakav će biti naš novi show program. Mi ćemo ponovo otići do Šapca jer je tamo sinoć otvoren 61. oktobarski salon, najstarija manifestacija tog tipa u Srbiji. Koliko je ove godine radova izloženo, ko su dobitnici nagrada, reći će nam Vera Mitrović-Kulačin i njena sagovornica. Od 1954. godine, kada je na inicijativu nekoliko likovnih pedagoga otvorena prva izložba u sali Više mešovite gimnazije, oktobarski salon je bio veliki izazov za mnoge umetnike. Ove godine na konkurs je stiglo 230 radova, a koliko ih je izabrano za postavku, reći će nam Tatjana Marković, autorka izložbe. Na ovogodišnjem 61. oktobarskom salonu u Šapcu izlaže 84 autora sa 95 svojih ostvarenja. Naravno, kao i prethodnih godina, na ovogodišnjem oktobarskom salonu dodeljene su i nekolike nagrade. Za sliku nagradu je dobio šabački autor Vladimir Vojvodić, za skulpturu nagradu je dobio umetnik iz Beograda Milorad Panić, a za grafiku nagradu je dobio Branko Raković, takođe autor iz Beograda. Šabački oktobarski salon je zaboravljen i mlade umetnike. Naravno, već više od dve decenije na oktobarskim salonima dodeljuje se nagrade iz fondacije Igor Beloslavek. Ove godine laureata nagrade je naš šapčanin Miloš Blagojević, koji je, osim što je dobio nagradu na oktobarskom salonu, sebi pružio mogućnost da naredne godine u biblioteci Šabačkoj priredi samostalnu izložbu. Za nešto više od šest decenija oktobarski salon menjao je i adrese i koncepciju. Upravo to čini specifičnost ovakve jedne izložbe, s obzirom da kroz ovih više od šest decenija oktobarski salon je stalno pokušavao da uhvati korak sa vremenom, shvatajući kroz sve ovo vreme da je zapravo prihvatanje savremene umetničke scene i odnos prema njoj najbolji način da očuvamo tradiciju. Hvala najlepše. Šabački oktobarski salon je najstarija kulturna manifestacija u gradu. Za nešto više od šest decenija na njemu je izlagalo oko 3000 umetnika. Nataša? Hvala ti Nikoleta i ja, uhvatili ste nas u razgovoru. Zdravo, Nikoleta Dučinović, urednik u našem kulturno-umetničkom programu nam je stigla. Ovo jeste termin za Vesnu Jovanović, ali ona je opravdano... Ali pričat ćemo i mi o knjigama. Imat ćemo i knjige, čudne neke knjige. Da. Ona ima opravdani izostanak, pošto je u Frankfurtu na sajmu knjiga. A Nikoleta, ti i ja mogli bismo da govorimo, na primjer, o Bemosu. Koji je najaktuelniji, on je otvoren 11. traje do 20. I kada pogledamo 49. Bemus, nekako možemo reći da ima sve. Dakle, ima što se tiče izvođača od solista, znači solističkih koncerata do orkestarskih nastupa. Izvode se najraznovrsnija dela, imamo i premijeru jednu, bit će na zatvaranju kada će naš ansambl Simfonijski orkestar RTS izvesti matematički stan, to je porudžbina Bemusa. I može se reći da iz tog nekog ugla zaista je Bemus raznovrstan. Ali s druge strane, kada pogledamo, to su sve izvođači koje smo mi već imali prilike da čujemo na našoj sceni. I hor Glinka, koji je zaista vrhunski hor, koji je otvorio Bemus preksinoć.
Zatim tu će biti i Sinčuk, mladi pijanista, zatim imat ćemo dobro naš ansambl, obeležit ćemo dva jubileja, 80 godina fakulteta muzičke umetnosti, 25 godina ansambla, kako se zove, Gudači Svetog Đorđa. Dakle, sve je tu, tako da čini se da ovogodišnji Bemus nema, kada su u pitanju oni, da kažem, ljudi koji prate muzičku scenu, na primjer, 20 godina, jel? Nema ništa nepoznato sad za njih. Aha. Tako je, nema tog nekog uzbuđenja, iznenađenja, onog mazdu ili moram da odem da čujem ili tako. Ali, s druge strane, možda tu i nije tako loše, jer možda otkrivamo neku novu publiku. Obraćamo se nekim mlađim ljudima, nekim ljudima koji nisu čuli Glinku, koji nisu čuli... Krećemo iz početka. Tako, edukujemo i tako. Tako da, s te strane, Bemus može se reći da će sigurno biti uspešan, ali svakako već polako gledamo onaj jubilarni 50. naredne godine. I imamo sad sajam knjiga, nam uskoro dolazi, krajem meseca, ali evo sad se ti uklapaš u taj termin, rezervisan za knjige. Donela si nam notne izdanja koje će ove godine biti na sajmu knjiga. Da, to je interesantno. Obično kada govorimo o knjigama i govorimo o sajmu knjigama i govorimo o beletristici, dakle tim izdanjima, naravno što je najaktuelnije na svetskoj domaćoj sceni, ali možda manje obratimo pažnju na te takozvane muzičke knjige. Ovo su zapravo notna izdanja, unutra su note kada se otvori i to je interesantno zato što malo koja kuća se odlučuje na ovakav potez. Što? Pa, pre svega, zato što ne može da se izda na način na koji se izdaju ove, da kažem, po znacima navoda, obične knjige. Dakle, mora poseban prelom, to more da rade stručni ljudi koji će to da ispisuju te note i sve to. Tako da, automatski to otežava izdanje. Zatim, obraća se mnogo manjoj publici, užem krugu zapravo ljudi i možda s te strane i nije interesantno. Tako da je ovo poduhvat u stvari. Jeste, Clio je ovo izdao i to je edicija koja se zove Muzika beogradskih salona, kafana i klubova. Možda ništa novo, možda bi se tako reklo, ali s druge strane to su zapravo kompozicije Jovana Frajta i to je iz prve polovine 19. veka. I možda je interesantno da se kroz te note zapravo vidi tadašnja muzička scena i naravno kulturna scena naša. I mi iz te knjiga zapravo saznajemo da se igrao fokstrot, da se igrao tango, da su se pevale ruske romanse jer je dosta bilo, da kažem, emigranata iz Rusije u to oktobarska revolucija i sve to. Zatim svirao se džez, jer recimo 26. godine kada je Frajt izdao prvu džez kompoziciju, džez je zapravo tek osvajao Evropu. Tako da ovo su zaista značajne izdanja koje će moći i domaća publika da vidi na predstojećem sajmu. Sad imamo nešto posebno lepo za domaću publiku. Mi se obično tu svađamo ko koga voli, ko je kakav, ko je onakav, ali postoji jedan momak koga svi vole, koji je čaroban, to je Nemanja Radulović. I sad šta možeš da nam kažeš, šta on radi ovih dana? Violinista Nemanja Radulović, dakle, izdao je pre možda nekih 20 dana, ja mislim da nema ni toliko, nov album za Deutsche Grammophon i on, ja mislim, u ovom trenutku jedini naše gore list osoba koja izdaje za Deutsche Grammophon. I to su zaista, da vi dođete do takve jedne izdavačke kuće, to zaista iza vas mora stajati ozbiljan rad. Dakle, on je izdao kompozicije Čajkovskog, violinski koncert i rokoko varijacije, ali ajde prvo da čujemo, izdao je spot sa rokoko varijacijama, ali da čujemo šta nam je Nemanja poručio u jednom kratkom videu. Veliki pozdrav svim gledalcima emisije Tako stoje stvari. Radujem se što ćete danas premijerno gledati spot za rokoko varijacije koje smo snimili u Beogradu na Kolarcu i koje je radio Creative Studio. Nadam se da će vam se dopasti, da ću vas videti uskoro i želim vam sve najbolje. Veliki pozdrav. Ćao, ćao. Dakle, Nemanja između neka svoja dva putovanja, onako malo na aerodromu nam poslao pozdrav. Zanimljivo je da ovaj spot se emituje na Vevo kanalu i da u ovom trenutku, čini mi se, samo tri naše izvođača imaju mogućnost da emituju spotove. Za prethodni spot koji je izdao za Baha i kompoziciju, negde 300.000 pregleda. Ono što je zanimljivo za te rokokova varijacije je da su one zapravo pisane za violončelo i da je on rekao u jednom intervju zašto sa Čajkovski, da je pokušao da nađe i onu mušku i onu žensku stranu karaktera ove kompozicije da ih izda i da ih, odnosno, izvede. I ono što je zanimljivo, to je da je, kada je bio mali, on je slušao svoju sestru, koja je inače violončelistkinja, rokoko varijacije su pisane za violončelo i redukovani orkestar, da je on slušao iz druge sobe kako sestra vežba, pa ima i tu vrstu emocije. Ali da ja ne širim priču. Sada imamo tu čast da odgledamo premijerno ovaj spot. Ti, molim te, Nemanji, reci da ga ovde jedna čeka da dođe na intervju. Mi ćemo slušati samo drugi deo, dakle, rokoko varijacije 7, a mi ćemo u našim drugim kanalima, trećem kanalu jutarnjem programu već čuti. Ako ste mislili da danas nećemo o knjigama, prevarili ste se. Dakle, opet govorimo o knjigama, ali nam preporuke Vesna Jovanović šalje iz Frankfurta, gde je u toku najstariji i najveći sajam knjiga na svetu. Održava se 69. put, nastupaju izdavači iz 106 zemalja.
Nije lako izabrati među knjigama više od 7000 izlagača iz čitavog sveta, ali činjenica da će ovde jedna od najznačajnijih književnica današnjice, Margaret Atwood, primiti nagradu za mir Nemačkog udruženja izdavača i knjižara, olakšava izbor. Ovo je jedna od njenih knjiga objavljena u prevodu na naš jezik. Radnja godine potopa smeštena je u budućnost. Roman upozorava, pogledajte šta radimo svome svetu, prirodi, sebi. Ako se to nastavi, može da se obistini ovde napisano. A ovo je štand zemlje počasnog gosta Francuske, koja nas podsjeća na sve pisce iz njihove zemlje i sve one koji pišu na francuskom. Takođe olakšava izbor činjenica da će ovde Dan Brown, jedna od najvećih književnih zvezda današnjice i kralj bestseller lista, promovisati svoj roman Poreklo. Ovog puta Robert Langdon stiže u muzej Guggenheim u Bilbao da prisustvuje otkriću koje će zauvek promeniti lice nauke. Juče se Dan Brown obratio akreditovanim novinarima na do sada najposećenijoj konferenciji ovog sajma. Pogledajte kako je interesovanje izazvao. Sutra će svečano predstaviti roman u kojem je paradoksalna povezanost između nauke i religije, antičke i moderne umetnosti, središte zavere koja se odnosi na dva pitanja. Odakle smo i kuda idemo? A mi idemo na promociju novog romana Dana Brauna. Iz Frankfurta za emisiju Tako stoje stvari, Vesna Jovanović. I u ovom drugom satu naše emisije dominira priča o muzici. Danas je sa nama Jovan Matić iz Delarno benda. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Idemo pravo na stvar, a stvar je sutrašnji koncert. Tako je, sutra smo u Božidarcu, otvaramo sezonu za Božidaraca. Mi u stvari negde zatvaramo polako svoju sezonu koja je bila više nego uspešna ove godine. Bićemo tamo... Mislite na letnju? Letnju, naravno. Tamo smo od 8 se otvaraju kapije, bit će mladi bend Vesne Gliste pre Delarno benda i ceo naš koncert, a ne festivalska varijanta, u jednom, moram da kažem, komšijskom i lepom prostoru kakav je Božidarac. Jeste, a koncert se zove još uvek ima nade. Za šta još uvek ima nade? Pa uvek ima nade za ljude koji vide polu punu čašu. Nade za one koji vide uvek polu praznu čašu, verovatno više nema. Ali ima nade za sve one koji veruju da mogu nešto da promene, da mogu da budu bolji, da mogu bolje život da sebi da naprave i drugima. To je nekako... logičan odgovor onih koji ne žele da se prepuste crnim mislima. A petak je 13. valjda pa nas to zato uhvatilo. Pa mi ćemo i na tome da budemo pozitivni. Da, jeste u pravosti. Dakle, sad ste rekli da završavate vašu letnju sezonu onako iskreno, onako intimno. Šta više volite? Da li za vašu muziku to leto, letnja sezona kada dođe, ili zimska parakušuškano, toplo, klubovi? Iskreno da budem do kraja, ali ovo je zaista lično. Nisam vršio anketu među svojim momcima i devojkama, ali ja lično više volim otvorene prostore, prirodu i dakle samim tim leto i lepo vreme. Nekako je svima lakše i lepše na livadi, uz dobru hladovinu, uz dobro sunce. Mislim da je za mene lično nema nikakve dileme. Otvoreni prostori su uvek u prednosti. Ali sale nekako nose svoju mistiku. I SKC, i Božidarac, i sve te dvorane gde se nastupa. Ima tu svojih čari. Pa da, čaša je polupuna, je li tako? Uvek. Morate uvek da nađete uvek šta je dobro. Uvek je kod mene polupuna. Da, nešta ne valja. Prošlog decembra ste načeli, to je četvrta decenija vaša, je li tako? Tako je, tako je. Tako neke tako... godine se ne kriju. Ovo se ne krije nikako. E sad, i sa vama su stasale generacije, slušaju vas od početka, ali šta je sa novom publikom? Dolazi, ja sam negde iznenađen. Mi, pre svega, u svojim redovima imamo člana grupe koji je mlađi od grupe. Dve godine 18. ali to ćemo kada dođe 2018. i lepi dani da otkrivamo. Za sada očekujemo od producenta kod koga se nalazi taj novi famozni album već duže vremena. Trebalo bi do kraja godine da ga dobijemo. A mi čim završimo ovaj beogradski koncert i još jedan izvan Beograda, ulazimo u studiju sa vokalnom grupom Jenđe i snimamo zajednički album Dub plus Jenđe. Dođite kod nas kad bude nešto novo, čekamo vas ovde uvek rado. Dakle, Delarno band, sutra uveče u Božidarcu od 8 uveče. Od 8 uveče, izvolite. Najlepše. Da pogledamo kako sve to izgleda na terenu. Lopata, fantastičan sportski rekvizit. I dobro mi je došao da se ugrem.
Nije to borba sa planinom, već put da postanete bolji čovek. Tako stoje stvari, Sanja, na vašoj ružici. Tako stoje stvari. Radnim danom od 10 do 12. Besplatne audio priče za decu dostupne su najmlađima u Srbiji, dijaspori od ove nedelje. 10 potpuno novih priča koje nikada nismo imali prilike da čujemo, da pročitamo, napisane su po narudžbini dece predškolskog uzrasta. Čitali su i glumci, ilustrovali ilustratori. Više o tome u priči Olivere Perkovski. Dejan Aleksić. Sofijin naopačke dan. Sofija ume da nacrta šta god poželi. Tako je, na primjer, jednom nacrtala kockastu, narandžastu šljivu. Na internet stranici vipmaštalice.rs možete da čujete 5 sasvim novih za ovaj projekat napisanih priča za decu. Nastale su tako što se okupila družina dece, pisaca, glumaca, ilustratora i u roku od par meseci od srca nam poklonili 5 od ukupno 10 završenih priča. Uvek kad radimo nešto sa emocijama i sa srcem, onda normalno te stvari idu brže. Na samom početku deca su kroz radionice dala ideje za priče koje su kasnije autori dobili, te priče napisali. U svemu tome su bili ilustratori koji su zajedno sa decom priču ilustrovali. To je bila i ekipa glumaca koja je na kraju priče pročitala. Kada je priča bila napisana, naš zadatak je bio da imamo za svaku priču po 2 kraja. I onda je bio susret sa decom u vrtiću, gde sam išla ja i Maja Veselinović, ilustratorka. Nas dve smo bile u grupi. I onda smo mi kroz razgovor sa decom, kako su oni shvatili, koji deo im se posebno sviđa, koja je pouka tih priča, zapravo njima dali da odluče koji bi kraj izabrali. U ovaj projekat uključeni su i psiholozi i pedagozi. Ceo tim potrudio se da skrene pažnju na značaj književnosti, čitanja i u ovom slučaju slušanja priča za decu. Da se ovi uređaji ne upotrebljaju samo za igranje igrica, Facebook, slanje poruka, nego stvarno za nešto kreativno. Zbog toga smo došli do kreativnog centra sa idejom ajmo da napravimo neke bajke, neke mašte, nešto što će stvarno imati pozitivan utjecaj na decu. I roditelji danas, nažalost, nemamo onoliko vremena da bi moglo svako veće sesti sa decom i pročitati neku bajku. Slušanje audio priča trebalo bi da utiče i na zbližavanje dece i roditelja, da se nakon preslušavanja o tim pričama razgovara. Vi čitanjem i slušanjem određenog sadržaja razvijate vrlo važne veštine koje deca kasnije u školi razvijaju kroz veštine čitanja i pisanja. Neka deca danas su usamljena, primećuje jedna od omiljenih pisaca za decu. Zbog toga je to tema prve priče koju je za Maštalicu napisala Jasminka Petrović. Priča o čarobnoj zvezdici. Zapravo je taj glavni junak usamljen. Znači, koliko su današnja deca usamljena, jer roditelji mnogo vremena provode na poslu, nekad imaju 2 posla, a deca su željna priče i slušanje. I mislim da je ovo dobar način da spoji roditelje i decu. Jasminka Petrović. Čarobna zvezdica. Aca je sedeo na klupi u parku i klatarao nogama. Kod kuće mu je bilo dosadno, pa je izašao napolje. Mama je sređivala garderobu u plakaru, a tata je pravio veliko spremanje na radnom stolu. Kroz kuću nije moglo da se prođe od stvari. Po krevetima i foteljama bile su haljine, košulje, majice, čarape, pantalone, a na podu papiri, olovke, pisma, knjige, CD-ovi. Aco, gledaj kud ideš. Volite li slatkiše? Da li vam je dovoljno do vremena na vreme gricnete nešto slatko ili ste od onih koji su praktično postali zavisni od šećera? Mi vam u današnjem protezanju predlažemo kako da se zasladite, a da vas ipak ne grize savest. Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic. Aleksandra Lišan je naša gošća u rubrici Protezanje. Danas priprema jedan zdrav slatkiš, pre svega namenjen dijabetičarima. E sad smo došli nekako na moje polje. Ja
jesam zavisnik od slatkiša, to je sigurno, a ti si mi objasnila zapravo zavisnost od slatkiša isto stimuliše one centre mozga koji se stimulišu i kada osoba koristi i konzumira kokain. Tako, da li je moguće sam ja u toj fazi? Pa ne znam u kojoj si ti tačno fazi, ali je činjenica da se zaista stimulišu isti centri. Tako da je odvikavanje od šećera kao takvo zapravo kao odvikavanje od određene zavisnosti. Danas se otvoreno priča o zavisnosti od šećera i zaista ljudi treba da, da se, kako da kažem, detoksikuju na taj način da izbace šećer. Šta je tvoj predlog? Evo, moj predlog je da u početku, naravno, dok ne prestanemo da razmišljamo o šećeru kao nekom zadovoljstvu, dodajemo steviju u namirnice koje koristimo kao slatke. Sad ćemo pripremiti jedan namaz koji je zapravo za decu predivan, a konkretno ga preporučujem dijabetičarima, pogotovo onim koji ne mogu da se odvikne od šećera. Mi ćemo znači istucati u ovanu ili možete u onom blenderu samleti. Pečen lešnik, pečen badem, ja koristim sir orah zato što je njegova tačka dimljenja čini mi se niža. I zapravo sve te orašaste plodove koje imate ili koji su vam dostupni, lepo istucate u ovanu, dodate malo kokosovog ulja. Dobro. Možemo ovako, ovo se već istopilo. Koje se već istopilo? Ne mora puno. Dobro. Da dobijete i konzistenciju, to je suština. I malo stevije, da nam zasladi čitavu stvar. Ti se odlučila za ovu kapličnu iz pipeta? Pa jednostavnije je, jednostavnije za korišćenje, inače zaista sasvim sve jedno. I to je to? Tako je. Dobro. Evo, ja sam ovo... Vidjet ćete, dobit ćemo sjajan namaz na kraju. Dodat ćemo kakao takođe. Misliš da će ovo da ispadne tako da možemo da podmetnemo deci, a i ovim zavisnicima poput mene? E pa probat ćeš. Ajde. Poklonit ću ti ono što sam napravila ranije. Ajde. Evo. Gotovo je. Znači ovo se jede kao namaz, a može se jede? Može kao slatkiš, može kao čokoladni krem i zaista može kao namaz. Ako ćete ga koristiti kao namaz, nemojte ga držati u frižideru, prosto da se ne stegne. Ovo je lepše od Nutella. Porede ga se Nutella. Ovo je u stvari Nutella na zdrav način. Jeste. E sad, kad bi neko imao da mi sprema ovakve slatkiše, onda bi vjerojatno i moja zavisnost od slatkiša bila manja. Možeš u nekom blenderu da to iseckaš. Ili može da stoji u frižideru duže vremena, zato što nema razloga da se pokvari. Sjajna ideja, eto, bukvalno za 5 minuta slatkiš koji možemo da jedemo danima kad nam padne malo nivo šećera ili kad nam treba malo energije, jednu kašičicu, ne više od toga. Hvala vam puno. Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic. Ovo je vreme kada televizije počinju sa novim emisijama, kada se trudimo da vam ponudimo najbolje što imamo. Preko sutra budite uz RTS, uz naš prvi program. Obećavamo vam jednu ludu noć. Pojačajte televizore i udobno se smestite. Vaše fotelje, dvosed i trosed. Pa onda iz njih oduševljeni iskočite. Jer uskoro počinje novi šou. Luda noć! Od 15. oktobra, nedeljom, u 21 sat, na prvom programu RTS-a. Dakle, tu su mi sada i Dragana Kosjerina, i Marija Veljković, i Gordan Kičić Kile. Da, dobro nam došli. Hvala. Sad ste, dobro, vas dve ste tu u svojim ulogama, Kile opet u ulozi voditelja. Da. Da, baš te krenulo sad. Ali da vas pitam, pošto to kreće sad za dva dana, kreće luda noć, šta je, koja je emocija sada? Jel ima malo treme, jao Bože, šta će da kažu gledalci ili jedva čekate da počne? Pa, znaš šta, jedva čekam da vidim tu prvu emisiju. Da vidim kako to izgleda onako kada gledamo, a ne kada smo tu i snimamo. Aha, dobro. Ali video neko od vas prvu emisiju? Ne. Kako vam nisu pustili? Mi smo bili, imali smo zaista veoma, veoma gust raspored i toliko smo bili koncentrisani na snimanje, na sve to što se dešavalo. Iznali smo za koliko, jedno dve nedelje, 8 epizoda i nismo stigli da razmišljamo o tome i da se bavimo time kako će to izlazu da ispadne u stvari. Evo, ovo nam je drugi dan pauze. Da, ovo nam je drugi dan pauze.
koliko li ste umorni sada, ali dobro, to je još... Je li izgledamo umorno? Da, da. Ne, vi ste se lepo našminkale, ja nisam. To je tvoj izbor, mogao sam. Ali, Kile, jako dobro izgledaš u emisiji, gledali smo juče, stvarno, onako, baš dobro. Kaži, a zašto je Luda noć? Šta je čini ludom? Pa, Luda noć je pesma Bijelog dugmeta, inspirisana tom nekom, kako bih rekao, premisom šta bi ovaj show program trebao da bude i što jeste. Dakle, to je jedan show program povlaka kviz, gde se naši popularni pevači okušavaju u znanjima domaće muzike od, na primjer, 50-ih pa na ovamo. Koje muzike? Zabavne? Zabavne, zabavne muzike. Ali ne samo zabavne, imamo i narodnu muziku. Da, imamo jedan narodni blok. On je deo narodne muzike koju tretiramo kao evergreen. Tako smo to postavili. Onu muziku koju svi volimo, ma koji žanr da pratimo, nekako znamo kad odemo u kafanu i to da pevamo i uživamo se u tome. Još nismo došli do toga, po čemu je ovo još posebno drugačije od svih naših show programa. Nikola Rokvić je rekao kada je bio ovde da, posle snimanja, kod vas smo ga mi pitali šta ima tamo, kako to izgleda, reci nam, on je rekao pa to liči na stare show programe, porodične na pedala, obraz uz obraz, sad niko od nas nije uz to stasavao, Kile. Ja nisam, ja sam... A si gledao u trezoru, sigurno. Ja sam 77. godište, pa televizija Beograd je u svoj tradiciji naravno imala te emisije kao što su Obraz uz obraz, Maksimetar, Jači pol, Od glave do pete i to su show programi koji su u svakom slučaju donosili neku vrstu duhovitosti, zabave, muzike i tog nekog dobrog provoda koji se dešava na sceni. Hajde da vidimo. Evo da vidimo, ovdje smo nas malo zaledili smo vas, ali da vidimo insert. Rock and roll. Se čuje, zaigrajmo skupa, celo društvo tu je. Tata spava, svuda je tama, niko neće znati da sam bila s vama. Čekat ću te još trenutak, dušo moja, a onda ono plesat sam. A onda ono plesat sam, sam. E, dakle, to je to. Ovo ste prvi put videli. Ja Marka nisam videli. Niste videli Marka. E, Marko Živić nam je na probi danas. To nismo rekli. Dakle, ova emisija je posle dugo vremena u kojoj voditelji i igraju i pevaju i koliko ti je to bilo? Meni je to sve bilo super. Ja sam i u prethodnom show programu koji sam radila imala priliku da malo zaigram, a to meni nije strano, tako da sam u tome uživala. Ovaj pevački deo je bio pomalo izazov. Ja sam mislila da imam sve do ove prilike. Onda sam ušla u tonski studio i videla sam, na primjer, njegov izraz lica i shvatila sam da to nije tako dobro kao što sam mislila da jeste. Ali šalu na stranu, imali smo pomoć, naravno i naših muzičkih urednika i Uroš Marković i Anja Rog. I tako, malo po malo, to je zvučalo prihvatljivo. Ali čekaj, je li sad ispalo vama lakše ceo ovaj posao glumcima i Marije i Kile, vi ste školovani za glumce, pa uđeš i u ulogu i da džuskaš i da pevaš, nego Dragana, ja tu saosećam sa njom. Dragana se odlično pokazala, pošto ona očigledno imala iskustva u igri, u plesu. A čekaj, Dragana, jesi išla na balet nekad nešto? Ne, bavila sam se latinoameričkim plesom godinama, tako da se ne pretvaramo da je sad meni ovo nešto novo. E, dobro. Ove druge uloge su možda bile, ali među nama bila stvarno toliko dobra neka energija, atmosfera, pa čak i kad su imali neke razmirice, da smo se svi tu osjećali kao u jednom redu, zajedno, jedni sa drugima i mislim, evo, on će reći da li je tako. Naravno da nije. Ne, meni je bio strašan problem, gledam kako ona stoji, kako ruku, kako nogu, a ja se i onako kao stojim na sceni i sad malo gledam kako ona, pa da namestim ja nogu, da namestim ja ruku, ne izgleda kao ona, ali sam se trudila. Ne zna se ko je bolji od vas, ali da odemo mi na probu. Sad će nas sve demantovati, Kile. Ne, znaš šta, hoću samo da kažem da... Smišlja neko zlo. Da, ovo je jako, ne, ovo je vrlo ambiciozno zamišljeno i mi smo zaista se potrudili da to tako i izvedemo. U izvedbi bolje. Kile u najboljoj ulozi. Da. A pogledajte ga, molim. Frajer, mega frajer. Ja ti kažem, Kile. Uživao si. A baš mu je legla ovo pesmo. Da. Ima još koji su mu legle, pustit ću vam posle sa proba da vidite. Znaš šta, stvari u tome je bilo zato što, sem toga,
kako bismo vodili taj šou, od nas je zahtevano i prosto da te pesme uvodne i odjavne numere pripremimo kao koreografije što se tiče igre i što se tiče pevanja, što je zapravo značilo naše probe sa koreografima, sa Milanom Gromilićem i Ivanom Mileusnićem, pa onda posle sa Urketom gde smo snimali Matrice, pa smo onda to sve uklapali sa Igorom, rediteljem. Tako da je to, puno stvari predradnji su se desile pre nego što smo se mi pojavili. A težak je posao, zato što lako je napisati tekst i doći i iščitati najavu, odjavu, najaviti gosta. Ali ako se pitate što nema više ovakvih show programa, sada ćete da vidite zašto. Jer to su takvi treninzi. Mi ćemo samo kratko da vidimo. Evo, Milan Gromilić nam je spremio. Oh, to je ta emocija. Ej! Ne, obučeni ste u emisiji, dobro, ovo su probe. Dobra stvar je u tome, zato što mi kao voditelji sa dva voditeljska para smo napravili tu neku dinamiku unutar naših timova koje smo mi vodili. A kako ste podeljeni jeste? Marija i ja smo jedan voditeljski par, a Marko i Dragana su drugi. Tako da smo se mi ovde tu podelili i imali smo dobru neku duhovitu dinamiku koja je išla iz koreografija i u stvari koja se desila tokom naših tih proba, druženja i tako dalje i onda se to naravno nastavilo i osetilo u emisiji. Ali reći ću vam šta mi se čini. Čini mi se da ste se ti i Marko ludo zabavljali dok su one bile vrlo profesionalno usredsređene na korake. Sad ovako malo čudno izgleda Marko, ali da vidimo još jedan klip. Čekat ću te još trenutak, duša moja. Svi, džuska! Pa koliko vas je ovde? Dakle, to nije... To je... Ogroman posao. I uopće drugu plesnu grupu iza nas. Hvala svi igrači. I Česitoru, sigurno. I Narodno pozorište i pozorište na Terazijama. To su plesači odande. Fantastični. Mislim, Marko i ja smo imali iskustva već da radimo nekim mjuziklima, tako da otprilike imamo u glavi taj proces šta je... Dakle, ovo dosta liči na mjuzikl, ovo što smo radili ovde. Koliko koreografija po svakoj emisiji imate? Dve. Dve? Dve. Uvodna i odjavna. Udjave, dobro, niste morali baš za svaku da... Kako ne, pa morali smo za svaku. Za svaku pesmu. Da se razumemo, to su zapravo tri koreografije. Po emisiji, ali jedna koreografija za jedan tim, druga koreografija za drugi tim, ta kao završna numera i zajednička uvodna. Tako da je tu stvarno bilo pozno. U stvari tri koreografije po emisiji. Tri. Jeste li onda više sati proveli na snimanju ili ovde na probama sa Milanom i sa Ivanom? Pa dosta je to trajalo. Mi smo ušli u ovo 8. 9. avgusta ili početkom septembra i mesec dana svakodnevno posta. Mislim, što je bilo zabavno, mislim, bare meni, ali komplikovan je, jer mi smo se spremili, dobili smo tekstove, izdogovarali smo se, to je jedan trenutak. Onda kada dođu zaista pravi učesnici, pevači, koji su neki ozbiljno shvatili da se zaista takmiče. Da, budu tu u redu takmičarskih reakcija i nastupa. Onda je to sve dobijalo jednu drugu dimenziju, uključujući publiku koja je bilo jedno oko 150-oro ljudi. Takmičarski nastrojen. I oni su bili takmičarski. Znači da će i gledalci kod kuće biti isto. Da, fizički su podeljeni prosto sa jedne i sa druge strane tima i nekako je prirodno, to je u ljudskoj prirodi, da tu gde im je blisko nekako razviju naklonost i navijaju. A daj, recite mi. Pazi, a još plus ovo, pošto sve se izvodi live. Dakle, imamo dva benda. Prvi bend je taj takozvana Luda noć gde je sastavljena od fenomenalnih, najboljih muzičara
s jedne strane koji su svirali te, kako bih rekao, od roka preko tih balada i celog repertoara. S druge strane imali smo i orkestar Vlade Panovića, narodni orkestar RTS-a i oni su sve vreme su sa nama. Ti si snimao orkestre, najbolje orkestre, tu smo te gledali, bio si super, ali gde ti je sad bilo lepše? Pa moram da priznam da mi je ovde bilo malo i lakše s jedne strane, zato što nije fokus bio sve vreme na meni kao tom nekom voditelju i MC-u. Ove cele stvari, tako da sam imao ove fantastične koleginice. E, zato ja volim što ste mi vi došli danas u emisiju da ne budem sama ovde. Tako je, fantastične koleginice i Marko i imali smo dinamiku, zato što ja mislim da se ona i mislim, osetila se. Vidjet ćemo. Da li je bila neka koreografija koja ti je bila baš teška, onako da ne? Ne, ne, ne. Što nju pitaš, ona se bavi plesom. Pa ne, bilo je koreografija koje su mi prijale. Dobila sam priliku konačno da se malo razmašem. Bilo je numera muzičkih koje su nam bile izazov. Zato što su to prosto, mora da se tonalitet prilagodi nekako i muškarcima i ženama. Da se opet na to vraćamo. Moram, zato što meni to bi takav stres. To mi je kao najveći utisak. Akile, pohvali je, molim te. Ne, odlične su se, stvarno svi snašli. To bih rekao, reci nešto što zvuči ubedljivije. Evo, dakle, da vidimo sad još jednu sa probe, malo virimo. Mislim da je to gledaocima najzanimljivije. Meni je poseban kraj ove koreografije zanimljiv, te vas molim posle za komentar. Ajmo. Pet, šest, sedam, i... Treći. Jedan ka drugom. A ne, nastavite da džuskate kao... Je li ovo neki novi voditeljski par nastao u toku koreografije ili... Ne, super je što, kažem ti, dosta stvari se desilo iz nekih naših fazona i dogovora i mislim da su svi, kako bih rekao, učesnici u celom ovom šou imali sluha da to bude sveže. U smislu da ti neki fazoni koje bismo mi provaljivali jedni drugima, da zaista budu u emisiji. Dakle, ovo je bilo spontano, ovo ste vas dvojica na licu. Ne, ne, to je sve stvar dogovora, ali je izašlo iz nekih, kako bih rekao, zezanja koje smo mi dogovarali. Mislim da će publika stvarno, verujem, biće zanimljivo da gleda kako sad nas dvoje protiv njih dvoje, pa kao ko će da pobedi i tako dalje. Jer stvarno tenzija koju smo mi kao pravili, stvarno se dešava. Nije kao, nego ste pravili. Da li možemo da kažemo, ajde da kažemo, je li bila nekad, sad to kažu anegdote, je li bilo nešto što je bilo, nije valjalo, je li bi se neko posvađao nekad s nekim, je li neko nije došao na snimanje, dajte nam nešto. Pa sve je bilo kreativno. Sve je bilo super. Sve je bilo super. Moram samo da priznam, da iskoristim priliku da ja malo pohvalim kolegi glumce. Ta neka dinamika i sloboda u izrazu koju oni imaju je nekako ponela, rekla bih, i meni i Mariju, slažiš. Da. Pa smo i nama su otvorili neka nova vrata. Evo javno da ti se zahvalim. Znaš kakav je naš posao, negdje ipak imamo s vremena na vreme određenu vrstu autocenzure. Da, apsolutno. I onda smo ovde dobili priliku da se toga oslobodimo, jer je prosto takav kontekst. Ja bih imala autocenzuru, meni su jednom tražili da zapevam u emisiji i mislili su da se šalim kad sam zapevala kod koje, dok nisu pustili u emitovanje, da. Ko su gosti, ili možemo da kažemo da... To smemo da kažemo. Pa kako ne smete? Pa ja mislim da ne bi smeli. Nećemo. Ne, možemo. Dobro, ajde onda idem na sledeće pitanje. A znamo za Nikolu Rokvić, eto. To si ti rekla, pa onda ćemo da kažemo. Izvinjam za ko sam odala. U emisiji. Druga stvar je, ovo je domaća proizvodnja. I to se posebno insistira da to nije neka licenca koju smo kupili. Zašto je to dobro? Je li to drugačije raditi kad smo mi napravili i osmislili po prosečnom gledalcu? Pa to je s jedne strane dobro, zato što se onda gledaoci treba da shvate da mi imamo ovde kreativne ljude koji mogu da osmisle nešto ovako. A s druge strane, opet, naši ljudi mogu da pogode negde senzibilitet naše publike. Da, bolje svoje publike. Dobro, dobro je zato što je jeftinije, jer ne moraš da platiš licencu i da... I to. Da. Ali možeš i usput da biraš kako će se proces razvijati. Imaš slobodu. Pa da, ti si sad radila licencne show programe. Jesi se bolje osjećala sad u ovom koji je... Ja sam se ovdje stvarno osjećala dobro. Da, nekako je sve bilo dobro.
nova prilika u pravom smislu te reči. Dobro, ostalo vam je da snimite još 3-4 kile. Koliko traje svaka epizoda? Ja mislim, pošto nisam gledao, ne znam koliko će trajati sve zajedno. Sa tipo, sa reklamama ili bez, ali mislim će biti taj bruto trajati taj slot od 9 do pola 11. Jo, ja jedva čekam u nedjelju da vas vidim. Hoćete pratiti po društvenim mrežama kakve su reakcije? Da, to je onako malo... Ne morate odmah prvo večer, sačekajte sutra ujutro. Da, nećemo. To vam je moj savjet. I sad, ajde da kažemo nešto o ekipi. Tu ste vaš četvoro, Marko nam je na probi, Igor Bosorović je reditelj. Koliko ljudi zapravo stoji iza ovakvog programa? Ne znam broj. Ne znam broj. Zaista, i u tom smislu je vrlo sada nezapalno nabrajati kolege, jer je to onaj moment gde možemo nekoga nenamerno da propustimo pa da ne shvate pogrešno, ali zaista ogromna ekipa. Jer to je toliko sektora je trebalo, mislim, logistički to prosto organizovati. Mislim, veoma mi je drago, pošto ste vi ipak... ljudi i lica ove kuće, da ja pohvalim ovu kuću. Pa mislim... Ti si postao nekada. Zaista, zato što sve sektore su popalili, svi su radili jako dobro, to je jako dobro funkcionisalo i zaista RTS ima danas ozbiljan kapacitet da proizvede ovako nešto. U svoj produkciji, dakle nije outsourcing ili spoljna produkcija, nego to je isključivo rađeno u produkciji RTS-a i mislim da nam je pošlo za ruku. Svaki show program čini haljine voditeljki, jeste bile zadovoljne? Da, veoma. Dobro, dobro. I kostimima koje je radila Irena Belojica i stilskim tim haljinama. A šta Kila hoće da kaže? Ne, Marko, ja smo vrlo zanimljivo bili obučeni, to ćete vidjeti. Mi smo imali naše komentare, ali pošto je to shiny show program, mi smo pristali na sve. Dogod štikle niste morali da nosite, sve je u redu. Disko kugle su bili. Kila se ograđuje, ja mislim da mu se to dopalo. Ile, ono je to nosi, znaš, ono je to da iznese onako. Zanimljivo. Mislim, zato što ovo, kako bih rekao, to je show program i mi smo stvarno sve uradili da to baš bude zabavno i da... Ajde, čekamo reakcije. U nedelje uveče, Luda noć nam počinje. Marija, da nisi radila ovu emisiju, da li bi je gledala? Naravno. Ile? Pa verovatno da, mislim sigurno. Sigurno. Vi, svi. Srećno, srećno vam premijera. Dakle, u nedelju uveče u 9:30, Luda noć. Došli smo do kraja, tako vam stoje stvari na kraju ove radne nedelje. Izdržite ovaj petak 13. pišite nam. Tako stoje stvari @rts.rs. Komentar na Twitteru čekamo odmah. Na YouTube-u možete tokom vikenda da nas gledate. Tako stoje stvari. Doviđenja. Ko je ona tvrda glava što do podne uvek spava? Ko je šmeker svetskog glasa za kim šizi cela masa? Ko je šmeker svetskog glasa za kim šizi cela masa?